Mi smo se spremali ovako za taj dan, sticim lepih okolnosti, došli smo do te neke zajedničke saradnje koja se evo rezultira na ovaj način i vrlo je lepa. Mi smo prošlog petka obeležavali dane proleća na Keju u sklopu proslave dana ustanove, to je našeg rođendana, naše ustanove. Mi smo planirali ovu jednu manifestaciju ovde koju ćemo sad kao jedan sastavni integralni deo ove zajedničke ekološke manifestacije odraditi. Spremili smo se, djeca su uvek spremna, vaspitači su uvek spremni i uvek sa energijom i eto upravo nas čeka jedna lepa stvar za sve građane, sve koji ovo podržavaju.